Obale. Jel me čuješ? Da, reci. Pa što sam na Baj Megan poslan? Radi toga što si pucao kroz zidove. To uradio sam opet. Svi oko mene pitaju me dokle. Imam dar, ali kao da sam proklet. Svi oko mene kažu imam problem, a ja imam merak. Opet ispao sam seljak. Imam merak, znaš da imam merak. I ne znam zašto ga preteram. Imam merak. Opet ispao sam seljak. Imam merak, znaš da imam merak. 20 puta mnogo, to je merak. Pijem sve do zore, kući još je rano. Mi takvi smo od